6 puta 1 jednako je 6. 6 puta 2 jednako je 12. 6 puta 3 jednako je 18. 6 puta 4 jednako je 24. 6 puta 5 jednako je 30. 6 puta 6 jednako je 36. 6 puta 7 jednako je 42. 6 puta 8 jednako je 48. 6 puta 9 jednako 54. 6 puta 10 jednako je 60.